Dragi gledalci, u nastavku Art magazina pričamo o nedavnoj održanoj promociji knjige Srećna planeta, recepti za život i večera sa nama mlada umetnica i društveni aktivista Danica Karić. Dano, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Mnogo mi je drago što si ovde. Meni je mnogo drago jer izuzetno cenim vašu televiziju i vašu publiku i zaista sam srećna da eto budem sa vama večera. Eto, večera smo tu, imamo toliko tema da obradimo. Da. Znači, počet ćemo prvo od promocije knjige Srećna planeta, recepti za život. Nažalost, nisam mogla da stignem na promociju, ali čula sam da je bilo fenomenalno. Bilo je prelepo. Ja sam manje bila svesna šta se dešava, jer sam toliko bila zauzeta, nisam uspjela baš da se ni pozdravim sa svima, ali evo ovim putem da se zahvalim svima koji su bili i podržali nas. Ja sam to nazvala kao jedno slavlje, u stvari proslava mog rada i svega što ja radim, zato što, dobro, svega ne baš, ali bilo je i knjige, ali pored knjige i moje umetničke slike. Tačno. Pevala sam svoje pesme i izvela novu pesmu Somot. Da. Isto tako moja fondacija Umetnost, sloboda, snaga. U nekom vidu bio je donatorsko veče i mnogo sam zahvalna svima koji su donirali te večeri. Tako da, uspešna da, noć. Da, to sigurno. E sad, hajde da počnemo da pričamo knjigu, ti držiš ovaj, posle ćeš i pokazat ćeš gledalcima kako to izgleda. Recepti za život. Da. Reci mi, koliko je teško, s obzirom na to da znamo kako ljudi žive u današnje vreme i kakva je svakodnevnica, koliko je teško da, na koji način si ti, kako si uopšte došla do toga da upravo napišeš knjigu o tome, da im na neki način pomogneš, da nije u stvari sve tako crno? Ja, znate kako, iskreno, moram biti iskrena kao što sam uvek. Knjigu sam napisala, ona je nastala. Tako što ja sam imala, i dalje ga imam, blog srećnaplaneta.rs. To je počelo na engleskom, The Happy Planet, i sada je to i naš web portal. I to je mesto gde sam ja pisala, kad god mi je došlo tako nešto, život mi da neku lekciju i nešto, ja je napišem. I ljudi su zaista prelepo reagovali na to. Isto tako, ja volim mnogo da kuvam. Bila sam vegan dugo, samo sam postno jela. I postim svaki post, i ovu sadašnju. I ovaj, u svakom slučaju to je nekako nastalo od svog tog materijala, svih tih recepata koje su već postojale, jer sam ja dugo to delila sa svojim, kažemo, followers, da. Ljudima koji su čitali moj blog. I znala sam da će jednoga dana to biti knjiga. Kakva, nisam mogla ni da slutim, iskreno. Ali ispostavilo se tako da ja sam samo sela jednoga dana, rekla, ok, ja znam, ja moram da napišem tu knjigu. Prosto meni je ona potrebna. Jasno. Ne drugima. I ja sam sela, pomolila se i počela da pišem i ona se napisala. Već gotova. Tako da ja sam zahvalna izuzetno Bogu na svemu tome. I što je meni najbitnije jeste da svi koji čitaju ovu knjigu, dobro, uzmu to kao i sve u životu. Što kažu, with a pinch of salt. Malo onako, malo. Da. Dobro. Jer vi ste jedini svoj učitelj i guru i sve. Niti ja mogu da vam kažem kako da živite, koji su vaši recepti. To ćete vi sami istražiti i videti. Jedina bitna stvar jeste da ako ja uspijem ovom knjigu da vas oslobodim, da vi istražite to u sebi, da vi vidite šta je to što vama prija, šta je to što vama donosi radost, šta je to što je vaša neka sreća i mir, onda ja sam i više nego srećna, da, i zadovoljna sa efektom. Ali ne mogu reći da je ovo neki način da ja sada nekome kažem kako treba živeti. Naravno. Ovo je kako ja živim. I ne 100% vremena, ja kažem i sama. Bože moj, ja ne jedem non stop, naravno, zdravo, niti sam srećna 24 sata, naravno. Uglavnom jesam. Da, uglavnom jesi. Ali dođe i moment kada nisam. Ali šta je bitno jeste da iskoristite to samo kao inspiraciju. Vidite šta vama tu prija, šta ne, ostavite. Tačno. Ako je jedna reč neka za vas i kažete, wow, pa da, mogla bi tako, fenomenalno.
Ne mora ni jedna, može svaka. Tačno. Na vama je. Ali ja sam tu samo eto kao neko koji je želao da podeli svoj način života, svoje neke životne filozofije, tako to kažem, koje su u stvari da ljubav pokreće sve. Ljubav, mir i radost. Jest. Bez radosti nema ničega. Tačno. I ne vredi raditi nešto ukoliko niste radosni. Ja razumem naravno da ljudi imaju svoje živote i svašta nešto rade i negde se osjećaju da nemaju nekog izlaza i da nije tako lako i da ne mogu da biraju. Međutim, ja verujem da uvek može da se bira. Opet kažem, meni je možda lako reći, ja imam prelep život, naravno, ali ja sam ga izgradila i ja ga imam takvu kako ga imam. Naravno. Ja sam ja sebe postavila na način na koji sam sebe postavila u svom životu sa svim ljudima i svim što radim. Nije ni meni, može se reći, lako, ali naravno. Meni lično jeste, ja se osjećam ekstremno srećna i zadovoljna. Ali opet kažem, neko može imati sve u životu i biti najveći nesrećnik. Tačno, da, to je ne? Pravo. Tako da nije to neki pokazatelj da li smo srećni u životu, to što imamo. Jeste. Tako da eto, da počnem tako što ću reći da šta god imali, radost, zdravlje, porodica, šta god je to što vas čini da imate neki mir unutrašnji vaš, to je prava stvar i to je pravo bogatstvo, a ne neke materijalne stvari. Naravno, koje materijal. Danas imamo, sutra nemamo. Mislim, ništa ne nosimo iz ovog tačno, svijeta to si upravo sa sobom. Potom. Tako da šta god imali i sve je to lepo, naravno i neko voli više, neko manje. Ali ja uvek verujem da za svakoga ima dosta i dovoljno i naravno možemo imati sve, ali čemu sve to? Ne moramo to, da imamo ne moramo. Zar ne? Pa da, neko potpuno mi je dovoljno jedan cvetić. Mislim, ja odem u park, ja sam najsrećniji čovjek na ovom svetu, mislim, družim se, ne znam, sa decom i to je moja sreća i moja radost. Yes. Skuvam nešto svojim voljenima, to mi je radost. Mislim, pustim muziku, pevam, plešem, ludujem u svojoj dnevnoj sobi i to je to za mene. Ja sam srećna tog dana. Prosto nađite svoj način da sebe oslobodite, što je najbitnije, jer smo mi svi toliko nešto u strahu. U grču, da, konstantno. U grču, kruti. Pa ne mogu, pa ne bi smelo, pa oni ne bi volili da ja to uradim. Jedino ste vi za svoj život odgovorni. I naravno, želimo da ugodimo, ali nikada to ne možemo uraditi kako mi mislimo da treba. Da. Tako da pustimo taj stres odmah i dajte da budemo svoji, autentični, ljudi koji jesmo, budite to što ste. Tačno. I budite sretni sa time, jer dovoljno je to. Uvek. Ne morate imati više da budete dobar čovjek. Ne morate imati fenomenalan posao da budete dobar čovjek. Prosto budimo to što nam je dato, a to je dobro srce, to svi imaju, ja to vidim u svim, zaista. To je tačno, da. Samo je potrebno da se malo pokrenemo. Kako da ne? Zato što smo onako nekako uspavali smo se i možda mislimo više o drugima, a sebe zanemarujemo potpuno. Da, to je totalna istina, hvala. I to jeste inspiracija isto za ovu knjigu, zato što ja uvek gledam kako sebe malo da, ja to sve kao pozitivan šok, kako malo da nešto uradim u svom životu da će da me promeni u lepom smislu, naravno, da ja naučim da budem fleksibilna. To je moja najveća lekcija u životu, je biti fleksibilan, zaista spašava sigurno, i menja da. Sve i imati strpljenja, da, strpljenja, jer ne možemo nikada znati kada je to pravo vreme, šta je to za nas. Mi možemo da se nadamo, naravno, i treba. I treba da sanjamo, da, i treba da se nadamo, i treba da želimo. To je svrha života, da želimo nešto. Taj osjećaj prosto nas nekako nam daje bolje sutra, nadu tu. Ali strpljenje je meni najlepše, da. Moja najlepša lekcija. To je vrlina u stvari, je li tako? Zaista jeste. Divno, i ja nisam se tako rodila, moram da kažem. Nego si učila. Ja sam bila dete strašno nestrpljivo i generalno u poslu, jer sam prosto jaka ličnost i znam šta želim i kada ja nešto zacrtam, evo svi koji me znaju će znati i reći će, prosto mora da bude tako. Ali i tu sam naučila da ne mora sve da bude po mome. I naučila sam da neko drugi zna bolje od mene ili možda ne bolje, možda drugačije od mene. Možda vi ćete uraditi to na vaš način, vaše vreme, kako vi znate, ali uradit ćete to. I da li ja moram da vas guram da uradite to kako ja želim? Pa ne moram. Da. To mi je mnogo drago da sam naučila. I posla si fleksibilna. I verujem da moji zaposleni znaju to i vide i mogu vam reći jeste Dana. Jeste. Da. Dobro si rekla, da. Pusti nas malo. Ali šta je najbitnije u ovoj knjizi? Evo ja ću uzeti ovu priliku malo da vam je pokažem.
Srećna planeta, recepti za život. Ja kažem, vi nađite vaš recept. Uh-huh. Ovo je, ja kažem, uzmite knjigu, ne morate nikada ništa ne iskuvati. Tačno. Ona je kuvar, ali to je najmanji njen deo. Ovde imate, znači, kogod kupi ovu knjigu, dobije uz nju dve, u stvari više nego dva i tri poklona. Dobro. Ovo su citati inspirativni. Uh-huh. Inspirativne poruke koje sam ja pisala. Kao afirmacija, tako. Da, afirmacije i možete ih koristiti kao kartice, mi ih ovako cepamo na poslu, pa svako uzme po jednu. Poneku, da. Možete ih koristiti, ako šalite nekome poklon, ja kažem, napišite im lepu poruku, pa imaju dve od vas. Možete koristiti kao za pismo nekome da napišete. U svakom slučaju imate, a u knjizi vam piše što ste možete da radite. Isto tako, knjiga je, eto, ovako, Vodo ljubavi moja, moja najmiljenija stvar na svetu je voda. Voda. Tako da napisala sam o vodi, jer voda zaista je nešto što mene fascinira. Imate slike iz prirode, ja mnogo volim da fotografišem. Nisam profesionalac, ali za eto, svoju dušu onako. Za svoju dušu, da. I to su neke fotografije koje sam ja slikala pako po svetu, gde god sam išla. Uh-huh. Da li su to parkovi ili tako, uglavnom su uglavnom parkovi, je priroda. Da, priroda. To je onako. Imate, svi recepti su posni, 100%, dobro, što je najbitnije. I, ali opet kažem, ako vi ne postite, Bože moj, dodajte što god želite. Naravno, to. Tačno. Dodajte mleko, kravlje mleko. Sve možda si skombinuje, da. Naravno, ili možete staviti meso, ako vi volite meso. Tačno. Bude to za vas. Što god vam donosi radost, vi tako uradite. Da. Što je meni bitno jeste da ljudi prosto osete svoju kreativnost probude, uh-huh, i svoju radost, yes, i svoju slobodu, svoju sreću, jer opet kažem, ne može niko to nama sve. Dok sami ne uzmemo stvar u svoje ruke. Ovo je najlepše poglavlje, ljubav. Da. Večera za dvoje. Što nam pročitam malo, večera za dvoje. Daj nam neki recept. Večera za dvoje, voli me nežno. Gde ćeš više? Voli me nežno, ljubav. Ljubavni brusketi. Morala sam da im dam neka ljubavna imena, tako da je to ljubavni brusketi. Dobro. Onda imamo špagete sa brokolijem i tikvicama. Opa sad, s dodatkom šafrana. Nekakvog šafrana, dobro. Nekakvog. I čokoladni mus. Ja to zovem mus. Da. Divno. Imate ovako beleške. Eto predlog, pazi, subota je večer. Da. Tako da, eto predloga za večeru. Da. Imate razne stvari. Šta isto interesantno je da nije sve u tome, nego imamo i igre, društvene. Prosto, eto, šta raditi sa prijateljima i porodicom? Tačno. Zašto ja volim to? Ja volim da skupljam svoje najvoljenije i da se družimo, malo se jedem, malo se pije. Ja kažem, ne morate vi da spremite ništa. Recite vašima, donesite nešto, pa ćemo da se družimo. Da. Bitnije je da se družimo. Yes. Onda imamo tako spisak, eto, nekih literature koje ja mogu da preporučim ljudima, uh-huh, što je mene inspirisalo za ovu knjigu. Ima, ajmo da piknikujemo, ko voli piknik, to ima. I uz knjigu, što je naj... 2 CD-a, da. Moje onako draže, dobijete na poklon moj album, jazz album, to su američki jazz standardi, mm-hmm, ovo su vam Sunce, znači brže pesme, Mjesec malo laganije, sporije, da. Sve je to onako lagano, i dve moje autorske pesme, i tekst i muziku sam pisala, i šta je tu bitno jeste da ja sam želela da to bude CD gde će, koji podržava atmosferu o kojoj ja pričam, mm-hmm, tako da vi kada pustite to, to zaista jeste tako, to je CD koji ne smeta, koji možete da slušate gde god. A prosto da vam je tu, nije vam ništa nešto sada ono... Znate, ponekad imate CD gde morate da... Ne sviđa mi se ova pesma, da preskočim. Da, ovo ja sve ne ide. Volim to. Da. Ovo onako, dok kuvate, dok imate goste, prosto, eto, družite se. I zašto sam uopšte osnovala Srećnu planetu je baš da podelim tu radost koju ja osjećam sa ljudima. Tačno. Jer... to je najlepše što ja imam u sebi. Ja prosto, ja gde god idem, pa ja ne mogu bez toga. Ja moram da kažem svima koliko su lepi, fini, jer jesu. Ja kad vidim to, ja moram da budem iskreni da kažem. Ako vidite nekoga, pa dajte mu kompliment. Ako mislite, ja što je lepa devojka, pa recite joj. Verujte mi, iznenadit će se. A i bit će, promenit ćete joj ceo dan.
prosto ja vidim onako na ulici nekoga i ja moram da odam i da kažem ja koliko si ti lepa devojka, Bože. A i ti se osjećaš dobro, a i ta osoba. Kako da ne, pogotovo jer ste iskreni. Da. A vidite na njima promenu ogromnu. Tačno. A to je tako mala stvar. Vrlo mala stvar. Jasne. Koju, nažalost, odvikli smo. I uvek kada nekome dan kompliment, što mi je žalosno da primetim, ali moram reći, vidim, uvek su reakcije hvala, ali nisam ja tako. Hvala, ali ne, nije tako. Da, da, da. Kažem, ali ne, jeste, ali jeste tako. Tako. Nemojte sebe da omalovažavate. Tačno. Jeste lepi, imaš lepu kosu, nebitno lepe oči, nebitno šta je, lep osmeh. Tačno. I ljudi nisu navikli. Da, pa ajmo da ih naviknemo. Da ih naviknemo. Svi, evo jedan srećna challenge. Plane. Da. Danas, god sretnete, ako imate nešto lepo da kažete, ne, uzdržavajte, recite. Znači i vama i njoj. Da vidite odjednom. Da. I onda će da ide ona priča, ali nisam, hvala, ali nisam. Jeste. Naučite da kažete hvala i dovoljno. Ne možete da kažete, ali nisam. Jeste, to si u pravu. Ono što bih voljela da napomenem jeste da upravo prihod od knjiga, je li tako? Da, što je najlepše u cijeloj priči, jeste ta moja humanitarna organizacija, priča. Da, to je, ja sam inače već 3 godine predsjednica Karić fondacije, naše porodične fondacije. I sa njom, naravno, radimo razne stvari, ali ona je preusmerena na jednu vrstu pomoći, a i podrške u stvari naše zemlje. A moja fondacija Umetnost, sloboda, snaga, to je počelo kao jedan projekat Karić fondacije pre 2 godine, 2,5 sada, sa prihvatilištem za decu Beograd, koje ja evo ovim putem pozdravljam, a i apelujem na sve građane da pogledaju njihov sajt prihvatilište.rs i da malo se upoznaju bolje sa njima. To su zaista izuzetna deca, a i vaspitači, što je najbitnije, jer tu gde dođu deca, vidite po njima kakva je to institucija, a ovo je nešto fenomenalno, ja samo imam najlepše zaista reči i komentare o njima. Mnogo vredna deca, prelepo vaspitana i što je najbitnije, radosna. Što ja stvarno, ja ne mogu da verujem, ali ja kad dođem kod njih, pa mene napune oni njihova energija, prosto i sve, i ja uživam sa njima. I to nije rad za svakoga, naravno, niti svako mora da se bavi time. Ali ko osjeti tu potrebu, slobodno. Vi ste dobro došli uvek, kome god pomogli, s čim god. Koliko god to malo bilo za vas, nekome to puno znači zaista. Kao taj kompliment, to je vrsta nekako pomoći, da kažemo duhovno nekome možda. Yes. Ne želim sada da svrstam to istu stvar, ali i šta se desilo sa tim projektom? To je projekat koji se trudi da deci kroz umetnost, kroz sport, nauke, razne veštine u stvari. Mm-hmm. Što mi želimo jeste da ih osposobimo za njihovu budućnost. Jasne. Da oni sutra budu samostalni građani, da ne moraju ni od koga da traže, da ih neko drugi održava, da oni prosto mogu da nešto stvore za sebe. Da li će to biti, ja kažem, danas stvarno putem interneta svi zarađuju i mnogo dobro rade. Nebitno je iz koje ste zemlje, vi možete raditi sa Australijom, sa ljudima iz celog sveta, ukoliko imate te sposobnosti, naravno, a i znanje. Tako da mi želimo da ih naoružamo, ako mogu tako da kažem, sa tim nekim veštinama u stvari. I šta je najlepše u svemu tome jeste da oni postanu odgovorni za svoju budućnost u stvari. Jeste. Jer mi možemo da im pomažemo koliko god želimo, ali naravno, nije to to. Morat ćemo od oveka da im pomažemo. Da. U tom smislu to nije u stvari prava pomoć. Da. Prava pomoć jeste da nekoga osposobite da se sami stare od sebe. Danas, sutra da bude. Sebi, da. Tačno. Tako da to je naš cilj. Ja za sada mogu da kažem da smo uspešni u tome. Naravno, vidjet ćemo, to su deca u pitanju. Kada oni odrastu, mi ćemo vidjeti zaista efekat, koji nadam se da će biti kakav, šta ja sanjam? Ja sanjam svet u kom stvarno svako dete ima tu sposobnost i moć koju ima u sebi, svakako, ali da smo je probudili. Jasne. I da oni koriste to za svoju budućnost i da sutra mogu da se ponose samim sobom i svojim radom, svojom zemljom i svima. Tako da meni je to bio cilj i pored toga isto jedan projekat naše fondacije jeste Podrži talenat. Ja mnogo cenim i volim i poštujem talenat i talentovane ljude. To je nešto stvarno dar od Boga. Ja kažem, svako ima talenat za nešto. Da li ćete ga otkriti ili ne, to je druga priča. Ali deca naša koja vidim
izuzetno talentovana, nemaju podršku, ne mogu da imaju podršku, ja razumem to od svojih roditelja dosta, zato što neke stvari stvarno koštaju puno, da se vi, zavisite sa čime se bavite, naravno. I mi smo tu da, eto, uzmemo tu najtalentovaniju decu našu, svi koji su zainteresovani, umetnostslobodasnaga.rs, možete videti o čemu se radi i ukoliko imate takvo dete, prijaviti se naravno i naš savjet će izabrati to dete i godinu dana ćemo mi podržati njih. U čemu i kako to zavisi naravno zavisi od deteta. Jasno. I da li su u sportu ili u umetnosti i to, nauci. Ali u svakom slučaju moja želja jeste da sutra kada ta deca odrastu postanu neko i nešto što ja sam ubeđena da hoće sa pravom podrškom. To je bitno. Pogotovo ako oni imaju tu veru u sebe što deca imaju. Imaju, ja. Jedino mi možemo da im ugasimo tačno, to. Oni uvek oni imaju. Uvek. Oni znaju da mogu sve i nikak ništa ne može. Tako da verujem da će oni biti najlepši neki, prosto naša najlepša reklama i da sutra kada neko bude u svetu, on može da se ponosi time što je iz naše zemlje, može da kaže ja sam Srbije, jest, ja radim to i to, a ne da igra za tuđu reprezentaciju ili upravo za... Upravo tako. Tako da. Tako da to je neka želja, eto, moja da divna zadržimo talent kod nas. Naravno da ide i da raste i da bude u svetu, da se širi, ali da budu ponosni da su iz ove zemlje. Tačno. Eto, roditelji, čuli ste, još jednom da ponovim adresu, kako mogu umetnostslobodasnaga.rs je naš sajt. I naravno, kogod želi da donira i da podrži naš projekat, isto može to uraditi i na našem sajtu. Jest. Ili kupovinom ove knjige, koja inače, reći ću, će biti u knjižarama Vulkan. Dobro. Tako da možete tu da nađete, tako je možda najlakše. Ili na našem sajtu, naravno. Da, i meni je to izuzetno drago, jer ja vidim da ljudi reaguju mnogo lepo na lepe stvari. Jeste, pa to je potrebno samo da... Da, osjete iskrenost našu. E, upravo ja mislim, to se osjeća. I u ovoj priči sigurno sam i ja večeras osjećam, kao što si rekla malo pre, da budemo iskreni. Ono što bih dano htjela da spomenem jeste da si na promociji knjige otpevala svoju novu pesmu. Saša Dragić je radio tako Somot. Gledalci će imati prilike da čuju balada nekako u tvom stilu. Mislim, to... To je pesma, ja moram, gde god idem, ja prosto moram da kažem priču te pesme jer je prelepa. Ja to zovem biser, tu pesmu. Dobro. Jeste biser, stvarno. Ona je, Saša Dragić je napisao muziku, tekst njegova pokojna prijateljica Žana. Pesma već dugo godina postoji, ali prosto je našla, eto, neki život trenutno sada u meni. I ja sam izuzetno srećna što sam ja ta koja je poverena ova pesma i ovakav biser, ja kažem, zaista. I samo sam, ja sve inače što snimam, sve pesme, i to ko sluša moj album videće i čuće, ja nikada ne snimam ono iz delova. Ja početak, kraj, kao da je live, pevam, šta bude, bude. Da. Ne menjam posle to. Eventualno dva puta otpevam tri, ali izaberem najlepšu i to je to. Ništa se tu ne onako koriguje. Odjednom, da. Da. Jer volim da to bude živo i volim da se osjeti emocija. Jasne. Prosto to mora da bude, vi pričate priču kada pevate, vi morate da dočarate to vašoj publici. Tako da Somot je jedna takva priča koju ja kažem, ok, ja sam sva za radost i sve to, pesma jeste tužna, ali nekako budi nešto, ja mislim da je to ta uteha, da li mi nađemo to u muzici, pa u tom tekstu nekako se oslobodimo konačno. Da. I onda osetimo sreću posle toga, posle te tuge. Posle te tuge, da. I da li je u tome fora u svemu, emocija, to nekako, ti nekim da, hitovima, sve. Ne znam, ali ova pesma je to za mene učinila i za mnoge druge. Vidim, evo, jednom kad sam je otpevala, svi su reagovali, prelepe reakcije, prelepe, ja sam toliko srećna. I vidim, na prvo slušanje se svima dopala, svidi. Svi, pa da. Što nije svakidašnje za pesme, moram reći. Da, to si upravo. I ja sam baš, eto, da se zahvalim Saši, zaista. Da, odlična pesma i ja sam imala prilike da je čujem preko telefona, onako sirova potpuno i oduševljena sam stvarno i gledalci će imati priliku da pogledaju, da je poslušaju kasnije. Ja bih voljela čisto neki delić da nam otpevaš. Hoću, kako da ne. Ajde, da. Ovako, da uđem ja. Samo mi.
opet sam čekala da se gužva raziđe i da se smiri košava. Pa tako nekada iza leđa najđeš konačno da udahnem do dna. Opet se vraćaju kao da ih plaćaju oni za koje pomislim. Za Boga, a tu u grudima gde te vidim samo ja, ti još stojiš kao žalka. Nisam verna, nisam zlatna, ni poštena, ali nisam ni iz ovog vremena, posle tebe. Svi se prave heroji, svi gledaju u mene kao porota. Posle tebe više prava reč ne postoji, samo dodir crnog somota. Divno. Bože moj, koliko je to lepa pesma. Fenomenalno. Pa ja bih je sama pevala. Da opet da. Hoćeš opet. Jo, divno je. Hvala ti Dano puno što si bila večeras sa nama. Stvarno, to je ta energija koja se oseti. Hvala, ja bih voljela samo da kažem, kogod želi, kogod se osjeća kao, mi zovemo to vesnici ljubavi. Dobro. To su naši, eto, prijatelji, ljudi koji osjećaju što mi osjećamo iz Srećne planete. Slobodno pridružite nam se srećnaplaneta.rs i vidite šta sve mi tu imamo i šta smo mi pripremili sve za vas. Divno. Evo, mi slušamo naravno pesmu Somot. Tebi Dano još jednom hvala i ja se nadam da se uskoro vidimo. Kako da ne. Hvala još jednom. Hvala vam.